Ali tog trenutka kada se ugase svetlo pozornice, ti si ipak sam. U stvari, ja više nisam sama, zato mi je mnogo lepše. Mnogo mi je lepše, mada ja nisam nikad imala to opterećenje od slavnih ličnosti ili od same sebe. Mislim, u životu je profesionalno sa čime se vi bavite, sve ima neki svoj početak i kraj, ima neku svoju kulminaciju. Moram da priznam da baviti se show biznisom je izuzetno interesantno. Svaki dan se dešavaju interesantne stvari. Možda bi bilo interesantnije da se bavimo na nekom području gde nemamo takvih problema. Međutim, pesma je u suštini na neki način lek. Ja mislim da je lek i za one srećne i za one nesrećne. Lepo je pevati kada si srećan i kada si tužan. Ali najlepše kada to svu svoju sreću i svoju tugu možda podeliš sa nekim. Oni ljudi koji ne shvataju šta je show biznis u početku, recimo u toj prvoj godini kada kreneš, kada počneš da radiš, da se baviš tim poslom, neće nikada ni shvatiti. Ovo je posao koji ne može nigde se nauči, ni u jednoj školi. Mi smo jedna izuzetna i jedna vrlo specifična sredina, jedan izuzetno specifičan narod i mislim da srce ovog naroda ne može da osvoji neko ko ima cilj da ga osvoji, nego može samo onaj kome je u stvari na neki način to predodređeno. Ja moram da priznam da sam ja snimila ploču iz čistog ovako pokušaja. Meni je pomogao narešto Vladimir Cvetković i Zahar, pošto sam ja tada pevala u Tašu, ja sam zamolila Cveleta da na neke ovako normalnim kanalima uradimo to, ne bi žela da me muvaju, ne znam, ja raznorazni producenti, da se to odvija na jedan vrlo smešan način, da mi neko obećava da ću biti velika zvezda. Ja sam žela u suštini da pokušam, jer ti kada s nekim počneš da radiš, nikad ne možeš najsmešnije kada mu kažeš, znaš šta, ti ćeš biti velika zvezda. Treba reći čoveku svakom koji želi da se bavi ovim poslom, da pokušamo, da probamo, pa ćemo da vidimo kakvi će biti rezultati. Jer kada obećate mnogo, pa se mnogo toga ne ostvari, onda se ljudi razočaraju, pogotovo u toj prvoj jednoj početnoj fazi, koja je uvek katastrofalna za psihu svakog čoveka. Jer u našem poslu se dešavaju, svaki dan je toplo hladno, stalno nas malo dižu, pa nas malo spuštaju, kao ona travka, ono popelo prase, znaš? Zavisi sad u kom si pravcu okrenu. Ako si dobro okrenut, jedni te vuku gore, drugi te vuku dole, ali ti ćeš opet nekako da isplivaš. Ali mislim da je ovaj posao ipak za psihički stabilne osobe, za osobe koje od ovoga ne očekuju da će trajati 100 godina. Kažem, vrlo je specifično i treba upoznati pravila show biznisa, ne ljutiti se jednostavno na sve. Morate primati i uspone i padove kao nešto što je sasvim normalno. Jer onaj put koji je na neki način neodređen, ti sebi u suštini praviš. Svaki pevač, sad opet se vezim za pevače, svaki pevač sebi izgradi sam svoj sopstveni put i on će uvek tim putem će da ide. Znači, kako sam sebi poželješ, naravno te postaviš, tako ćeš i da poželješ, tako je bilo u mom slučaju. Ja sam prve godine, kako se kaže, ukapirala sve, shvatila sam da se ne treba mnogo nervirati oko svega toga, treba nastojati da osvojite sa pesmama koje pevate, da osvojite jednostavno srca svojih slušalaca, svojih gledalaca, ići im na neki način, ići im na ruku ono što oni vole pevati, ali u suštini pevati ono što se vama dopada, ono što leži tebi, tvojoj ličnosti.